Ali kako ste vi ovako? Isto ovako dobro, evo, držimo da. Danči paparaco. Da, to si ti, Kija. Šta piše? No pain, no... No pain, no gain, no pain. No pain, no gain. No gain. A, dobro, znači, bez bola nema ni dobitka. Tako je, ima pravo. Istine, ima istine, da. A da li si spremna sada da vidiš sebe za jedno 35 godina, kako ćeš izgledati? Kao sljedeće godine. Sa 35 ili za 35? Ne, za 35. Bojim se iskreno, zato što ovaj... Bojiš se starosti. Pa ne to, sad treba, neće znati kako će izgledati, nije fair. Da li ćeš biti lepa baka? Pa vidjet ćemo, nadam se da će biti, vidjet ću ovaj, kako će da me namesti. A kako sebe zamišljaš ovaj, sa 70 godina? 70 godina? Pa ne znam, onako... Neće sigurno biti botoksirana baka i tako to. Graciozno ću stariti. Ali vratno ću biti niža, jer niska sam onda bolje kako stariš više. Još niža. Da ću malo skrati, da. Dobro, vidjet ćemo, u svakom slučaju, vidjet ćemo. Ja se baš plašim.